ovaj, jer ja sam obično hotel da, da probam ono i da, da mu kažem, on najviše ponavlja je samo za Saru. Pa ne, pa za to se on uhvatio, nije shvatio pojato. Pa nije shvatio, ja sam mu rekla. Što Sara gleda? Ja sam mu rekla. Da, ne radiš što Sara gleda. Upravo to. Ti to meni persiraš? Ja, Marko! Pa daj, Marko. Majo! Marko, ne siraj kurco, donesi kafu. Daj, ne siraj. Ma uu, baš imamo mnogo godina. Koliko smo tebe stariji, baš produplo. Ajde, donesi dve kafe. Eto, kad dođeš... O, ne, kao persiraš. A Zorici na ti, daj moj. Može i meni jedna kafa. Hoćemo tri kafe, eto. I platit ćemo. Ajde, napravi kako. E, pa na... Hvala. Hvala. Pa kako god. Može i nes, plada nes. Ja hoću tursku. Eno, samo vrelu vodu sipa. Ti mene zezaš da mi nemamo tursku kafu? Imamo ljudi. Ujutru kad pijemo, pa ne radiš pored kafu. Radi, radi do 12. Do 12 samo kad je program. Ja, pila bi se. Neću, nemam da pijem kafu. Ja ću tursku. Za šećer. Daj. Sada ćemo nađem oma. Daj šolju zorice. U Romanu desno ovde, razvijena, ali nema veze. Nije mi žao, pa ište. Šta to kao razvijena? Sad je kao Viljan, Zorica. Ma nema veze, Viljan, samo nek nije šuplja, ajde. Pusti se. Mi smo čitavi. Ali on stvarno ume da manipuliše, da izmanipuliše situaciju i da na kraju ljudi ono stanu i ono kao, izvine se njemu, ja se, razumeš? Meni pričaš. I da te ubeđuje, ubeđuje, ubeđuje. I ti kao još. Još na Slavi, ono kad je bilo, i on meni, polomi se oko meni, ja ne znam o čemu se radi. Zato, da ti kažem nešto. Ti onda moraš s njim da imaš drugi odnos. Kako? Ti onda s njim moraš da imaš drugi odnos. Drugi odnos? Nego što imamo sada ovo? Ne. Ti, ja slušam, ti sedneš pa imaš komentare na njega. To njemu ne kažeš u lice. Nemoj da se ljutiš, ja sam žena koja sam vrlo transparentna i sve ti kažem šta mislim. To si u pravu, a evo zašto, sad ću ti kažem. Znači, mi nikada nismo se dotakli te teme, niti on želeo da priča. Mene su jednom digli novinari. Ma ne pričam, ti ti pričam uopšteno, mene ne zanima ništa ovo. A to, dobro, dobro, dobro. Ne kapiraš šta ti pričam? Ja sam se, kao, apsolutno, ja sam se samo vodila tom, pa eto, uvek sam ponavljala da me poštuje i da je korektan. I da je korektan. Dobro, to treba da poštoš. I onda smo počeli da se zajebavamo. Mačeha, mačeha, mačeha. Eto, to je na svemu, to je. Ono je kao ljutno. Ono je ljutno. Ovaj... Mi nikad nismo seli da pričamo, da pričamo. Da. Duže. Da, vi ste više hodovo. Tako je. Ili za crnim stolom. Ja 49 dana u hotelu. On pre toga u rehabu. Ulazi u sobu i ja odlazim u hotel, iz hotela u rehab. Šećera sam stavio od prilike godine. Hvala, ljubavi. Ti nešto? Si gladna, imamo klopu. Ne mogu sada, posle će ti mi dati, ja sad nemam hranu. Ti kaži, pa nemaš, ali daćemo ti do ponedeljka. Sutra će biti klopu. Sutra rođena. Sutra rođena, bit će klopu. Kome? Meni i Mariji. I Mariji koji? Pa čekaj bre, kad je tebi rođena? Pa večeras, sad posle 12. Da si živa i zdrava. Ja sam sve mislila da to bio Bože, ja sam polupala. A i da je bio imao biti danes, eto, tih sutra. A danes je mesečnica bila. Danes, ja. Vidi, a to ne zanima Mikico, mene i Matoru. I mi sad pričamo u pubu, čovek se nije setio da da nikom čokoladicu. Ko? I mi smo to ostali u šoku, jebeš čokoladicu, jebe gruze. I ne se ja, i ništa, to završilo, iznose torte, i ne se ja sedim ovde i ja kažem, ja ne mogu da uzem tortu, i ne on kaže, neko sad plače, plače. Kao da smo... Ana, sad će da dođe Marija Kulić, malo je popila. Jao, samo joj ona treba. Malo više je popila rođendan, da nas razumije. I njoj je rođendan. I njoj je rođendan. Napunila 48. Ne, ozbiljno 48. Ne, to hoćeš da mi kažeš šta. Sad će ona da dođe malo priča s tobom sigurno, zato ti kažem. Ali malo je više popila. Jao, ti zajebavaš, Ivane. Jao. Ljudi, ovo je meni zove.